Pa mislim da većina ima to neko iskustvo, onako kako razgovaram i sam sa preduzetnicima i kroz ovu Facebook grupu našu koju Da. imamo, koja je sad jako velika. Da. Veliki broj preduzetnika smatra da to što nemaju dugovanje je dobra stvar. I često se trudim da pokušam da objasnim da optimalan razvoj organizacije bez nekog eksternog finansiranja nije moguć. Ti si rekla da ste vi Da. ušli u tu Da. investiciju baš u tom nekom, onako, ne baš bezazlenom periodu i ne Da. malu. Jesi ti imala tu neku zadršku ili ti je bilo jasno da je to dugoročno To gledano? je dugo, mislim, ja sam, moj otac je škola koja nije volila kredite, više vola pozajmice i tako dalje, ono, i to, ali vama su krediti, kako kažem, mislim, nešto što prosto to je investicija, mislim, ono, vi sad ovako, s jedne strane imate ovaj investicijni klasičan projekat gde vi kažete, ok, ja ću investiciju otplatiti za x godina, ali uzmete, naravno, grace period i određen broj i vi kažete, ok, ja sam uložio toliko para, to treba da mi donese toliko para, mislim, ono, i najlakše uzeti od banke, pošto, pogotovo što banke imaju sredstva, mislim, samo gledaju gde je pametno da ih, investiraju. To je s jedne strane. S druge strane, za sve ostale građevine koje smo isto uzeli, mislim, kad smo radili hladnjače, prva hladnjača koju sam radila sam uzela kredit, mislim, nisam htela iz svojih sredstava, jer vi zarobljavate svoj kapital koji vam treba za obrt, ono, a investicija je nešto, neki, nešto treba da se otplati u nekom periodu, mislim, hladnjaču smo mi možda za godinu i po dana otplatili kroz otpad koji smo uštedeli, kroz to što smo imali normalno funkcionisanje, a kredit vraćamo 5 godina, mislim, i vama ostaje ostalih period. Vi tu uvek, kad uzmete kredit, gledate tu likvidnost, znači koliko ste vi spremni, koliko možete iz sopstvenog poslovanja da odvojite za plaćanje te rate. Znači da prosto to, a da možete da servisirate ostale obaveze. Ono što je specifika našeg biznisa, a mislim da i srpskog, jeste ta dugovanja. Kod nas je ono, ja zovem, mislim, meni je Srbija uvijek bila ono 30%. 30% ti meni, 30% ja tebi, mislim. To je uvijek bio taj neki ciklus. Ali je, u našem poslu, kad radite, recimo, s trgovinskim lancima, to su valute od 60 plus dana, zavisi, neki imaju 45 dana. I vi sad hoćete nešto da razvijete. Vi treba da nađete se isfinansirate tih 40, 60 ili koliko dana. Znači, vi morate da uzmete neka sredstva, a glupo je trošiti svoje sredstva, ono, mislim, bolje svoje sredstva koristiti za obrt i to, a uzimati sredstva od banaka. Tako da, ja ne bežim od banaka. Mislim, oni služe tu da plasiraju svoje sredstva, pogotovo što danas to više nisu te kamatne stope koje su bile pre 10-15 godina. Mislim, ono, danas su to dosta niže stope i mnogo više kapitala ima, mislim. Tako da to je to. Ali, naravno, znači subvencije kad možete da dobijete. Malo je to kod nas otežano. Mi smo uzimali 2 puta od Uprave za agrarna plaćanja za neke, ali oni vam prvo, vi se investirate pa vam vrate pare. Što znači da opet morate imati neki kredit da bi to investirali. Tako da uvek morate imati to. A ovi drugi fondovi sad koji postoje su dosta spori. Mislim, za privredu je to jako sporo, mislim. Kad si spomenula taj onako jako težak udarac koji ste dobili 2019. je li tako? Kako si se ti osjećala u tom trenutku? Je li postojala straha ili sumnje? Ne. Znači, prvo ja sam čekala, znala će se to desiti. Naravno, niko ne može sanjati će se taj trenutku desiti. Mislim, vama je samo tvrko trutu što vezete. Mislim, ne znate šta je sad budućnost. Mislim, ja sam vizionar, meni treba uvijek neka tačka za koju ću da se uhvatim, da verem u nju. Ali, verovala sam u sebe i verovala sam u svoj tim ljudi. Jer ako smo mi preživjeli 25, koliko je to u stvari tada, već bilo skoro 30 godina, maltene, rada sa svim lomima, mislim, ja sam znala da ću mi preživeti. Da li mi sutra prodavali čaše ili prodavali salatu, mislim, potpuno je sve stvar vas, mislim, ono, i teško je, mislim, živeti, mislim, hraniti 120 ljudi, nije, to je prevelika odgovornost, ono. A sam znala da će se uvijek naći rešenje, mislim, ono, prosto samo je stvar koliko vi verujete i koliko ste sposobni, mislim, to je jedino, mislim, ono, i ta vera vam je jako bitna, ono, mislim, teško je, mislim, kažem, meni se dešava x puta, pogotovo i sad i na ovom projektu, znači da dobijete takve šamare, mislim, u poslu, mislim, bukvalno ono da vas nešto, neka odluka ili nešto vas bukvalno, prosto ne vjerujete da vam se to desi, ali vi sutra morate ono naspavati se, ujutru ustanete i kaže idemo novi dan,
bit će dobro, mislim, ono, mm-hmm. tako da i to je to što me održava. Mislim. Jel ti ta vera i optimizam onako nešto što je prirodno, crta neka tvog karaktera ili si to morala vremenom ono da razviješ? Pa, ja sam uvijek verovala, vizije sam imala, ali desilo mi se u poslu i u tom marketingu, u jednom trenutku bila 2011. isto bila kriza. Ja se sećam, bilo neko leto, mi nikakvog posla nismo imali u tom trenutku. Da, u stvari što se desilo, mi smo u početku 2011. godine, ja se sećam, smo imali dogovore nekih 10-11 klijenata, već dogovorene projekte do, recimo, do maja mjeseca ne moram ništa da jurim jednog klijenta i desi se u nekog februar je bio, ne znam koji mjesec je bilo, u jednoj nedelji svih 10-11 klijenata nas je zvalo i otkazalo saradnju zbog te krize. Sad zamislite vas koji, ono, koji imate firme, imate fiksne troškove i sve i kod jednom. Niste vi izgubili jednog klijenta, vi ste sve klijente izgubili, mislim. I kao kako preživeti, mislim, prosto. I ja sam tad prvi put bila ono, u situaciji, šta da radim, mislim, ono, kako, mislim, napred smo i tu neku reorganizaciju, neke ljude smo otpustili, našim, u stvari, ja smo uvijek našla, jer kada otpustim čovjeka, ja mu nađem drugi posao, mislim, to je nevjerojatno. I mi sad kao nađete se tu, i sedim i ko šta ćemo, ali ko verila sam da će doći, igrali smo se tu malo finansijski, ono, ja sam učila da pretačem, ono, platim malo manje, mislim, ne moram odmah dug, mislim, prosto nađete neki model kako da to ide. Imali smo deo IT firme koji je donosio nešto para, pa je to bilo. I tad sam prvi put otišao kod neke žene koja radi horoskop i rekla, znači što ja sam došla kod vas, rekao, prvi put u životu ja nemam da se uhvatim ni za što. Samo da mi je kaže da ću li ja preživjeti ili neću, mislim, ono, samo mi treba nešto zašto ću ja da verujem, da se uhvatim, da bi mogla da nastavim dalje. I ona žena tad pogledala i rekla, kako se zove, ma, proći će leto, rekla, tačno kad kreće, krenut će posle i onda će to sve da ide svojim tokom. Čak mi je rekla tad u životu, tad mi je rekla u decembru mjesecu, kaže, vi ćete uzmeti neki kredit. Kažem, ja da uzmem neki kredit, pa nema šanse. Znači, ono, mi smo stvarno krenuli, od septembra su krenuli posle i stvarno sam u decembru uzela svoj prvi kredit, tako da sam rekla, i tad sam premostila taj neki deo. Ali naučite vremenom da, mislim, prosto se nameste. Ne možete kad vi uložite toliko truda, radi, energije, ako verujete, prosto moraju da vam se otvore neke stvari, mislim, ono. I to me negdje drži. Bude vam teško, mislim, teško da se vi saberete kao sutra, ali verujete da će se namestiti stvari. One. I stvarno se uvijek nekako namesti. Kad pogledate sve što vam se desilo u životu, uvijek se nekako namestilo. Ono. Možda nije najčešće u onom obliku u kom ste vi zamislili, što je ljudima jako teško da prihvate, ali se desi. Mislim, ja sam neko koje sanje da živi u Americi. Mislim, ja sam sad ovdje u Srbiji, pokrenula poljoprivredu, ušla u poljoprivredu od koje sam bežala, mislim. I na kraju, eto, osim neku nagradu koja je fenomenalan uspjeh i priznanje. I pritom imam dalje planove da ostavim neki legat ovom društvu kroz poljoprivredu. I onda se stvarno zapitate šta je u stvari bila moja sudbina, mislim. Ja sam žela nešto sasvim drugo, vama se uporno nije dalo sa nekim razlogom. Ono. Možda je bio razlog da ja budem najuspešnija, da dignem srpsku poljoprivredu na noge i da ono, postanemo najveći izvoznici kao što je Holandija, da to uradimo. Možda je to moj neki legat i moja neka misija, mislim, ono. Kako izgleda taj balans? Dosta veruješ u sudbinu i te neke stvari koje su se desile. Sad spominješ horoskop. S druge strane, jako su ti važni podaci, sve te neke onako stvari koje su više strukturne i logičke. I sad, recimo, treba da doneseš neku odluku. Šta prevagne? Pa, uvijek je rat između intuicije i podataka. I to je baš, kad sam radila neke one profesionalne testove, taj neki, jedan slovo neko koje određuje ono, je bilo da sam baš 50-50%. Nekako, prosto nekad imate instinkt. Mislim, nije samo ono, podaci vam daju, kako kažem, vi imate ono ko na suđenju, mislim, sve podatke i sad vi treba da odluči da je neko kriv ili nije, mislim, na kraju sudije ipak ima neki osjećaj, mislim, tako i ja, u suštini, instinkt je taj neki koji vas vodi, ono, mislim, prosto. I ja često vizualizujem stvari, mislim, ja gledam budućnost i pokušam da sagledam nekako, tu mi gradi osjećaj, šta će biti, šta će se desiti nekako i to je nešto što je, što je, kažem, ne znam, mislim, zavisi stvarno od situacije, ali uvijek balans između instinkta i intuicije, što kažu, i
i nečega. Nekad stvarno desi da donesete neku odluku koja je čisti instinkt, mislim, ono. Ove, ali prosto desit će se i da imate promašaj. Mislim, to je, kako kažem, svako ko rizikuje, mislim, nije to baš svaki put. Samo je cilj da imate malo proračunate rizike, mislim, ono, i da znate kad se ne desi. To, mislim, ono, ja sam rizikovala kad sam 2009. otvorila svoju firmu, mislim, ali ja sam tad rekla, ok, ako mi ne uspije, ću kod oca da radim. I eto, na kraju završim, mislim. Tako da to je bilo, ovaj, tako da se i to desilo, da. Mislim, eto, tako da sam se zarekla. Kad ste rešili i iz strateške negde perspektive da menjate neke stvari, koliko je bilo vremena potrebno samoj organizaciji da se preusmeri sad na taj jedan drugačiji pogled uopšte na biznis i sve to što radite? Pa, dobrih 2,5 godine, možda i više. I ključno tu dok nisam našla tim ljudi. Tim ljudi je meni u suštini najviše. Dok nađete prave ljudi da nosi, bilo je tu stvarno kulturoloških, onako, i sukoba, i onako, bilo im jednom trenutku, jednom loš period u firmi, u smislu komunikacije i svega. Prosto, vi imate krizu, borite se da promenite, najteže taj brod, ono, usmeriti, a vama treba da svi vesle u istom pravcu. A vi ste na čelu i kažete, idemo tuda, prosto, to su sad, vi menjate iz korena način na koji firma funkcioniše, ono. Ove, ali postepeno, ono, kad krenete, onda polako nekako, uz mnogo borbe, polako u nekom trenutku kreću kockice da se slažu. I taman kad izgubite veru, onda se sve slaže. Ono, to je ono. Ali stvarno sad, mislim, evo mi sad posle 2,5 godine, konačno stvarno imamo pravi tim ljudi. Imamo vrlo jednu dobru organizaciju. Ove, sad uvodimo i taj performance management. Mislim, od uvek smo imali ono neka očekivanja, ali sad baš ono kroz smart ciljeve gde ovaj, svaki zaposleni ovaj, koji se radi na nekoj rukovodećoj poziciji, da li je to najviše, najviše ima neke svoje ciljeve koje treba u nekom periodu kraćem da, ovaj, da ostvari, koji su merljivi, da on zna. Prosto ljudi moraju da znaju šta vi od njih očekujete, mislim, oni, i koja neka nagrada sledi za to. I drugo što je jako bitno, morate da znate ko vam je za šta i koji ljudi, mi dosta ljudi sad interno gradimo. Znači, vi morate od njih da napravite neke menadžere, mislim, ono, mora da ima neke veštine sa kojima će da upravlja, mislim, ono, prosto nije samo proces rada, nego sad već taj soft deo dolazi ove na scenu i onda je to rad sa njima, ono, dosta rad pomaže kroz, sad ćemo uvesti i edukacije, ali dosta i mentorstvo, mislim. Ja sam imala sreće da menadžeri koji su sad trenutno u firmi imaju dosta iskustva, ove, baš u tom i leadershipu i u svemu i u radu sa ljudima. I, ove, i onda oni njih uče da rade na pravi način. Ono. I to je tako, i onda se menja kultura. Kroz to vi menjate kulturu firme, kroz ono, uopšte to ponašanje, kroz ljudi, jer oni kroz taj jedan model ponašanja koji polako razvijate u firmi. Kad spominješ kulturu kompanijsku, verovatno jedna od stvari koju veliki broj ljudi još uvek ovde dobro ne shvata i ne razume njen značaj. Da. I da je ona možda jedna od osnova. Osnova, sve. I ti si došao u situaciju da onda moraš tu jednu kulturu koja je postojala u kompaniji i pretpostavljena totalno da je uništiš pod znacima navoda da bi kreirala novu. Kako to je izgledalo? Pa znate kako, kultura jede strategiju za doručak. To je čuvena rečenica. Ovaj, ja sam bukvalno to za više ovako moram da potopim firmu ono, kroz led i da onda operem i da vratim novu. Znači, bukvalno i da morate jasno da postavite šta je to što želite, koja je to vizija, koja su to pravila ponašanja i da onda težite tome. Znači, ono, i imat ćete 1000 udaraca unutar i firme i svega, ali prosto vi morate da istrajete u tom i morate stalno da ponavljate, da budete uporni, mislim, ono, tako da je to je jako teško. Mislim, najteže je menjati u firmi kulturu i to ne može preko noći, mislim, to je sigurno potrebno su godine, mislim, menjanja, ali sama upornost i rad sa ljudima i odabir tih ključnih nosilaca u suštini, tih ono kao opinion leader ili kako ih već u marketingu zovu, sad su to ti ljudi koji to treba da polako sprovode, mislim, ono. I prosto da birate takve ljude koji će promeniti tu kulturu, mislim, ne možete i savjetiti nekako, mislim, ko razmišlja na drugi način, morate svi da budete u istom pravcu da idete, mislim, ono. Tako da,
ja sam stvarno morala to da srušim, inače ne bih, mislim, to poslovanje koje sam imala pre toga je prestalo da bude održivo. Mislim, ja sam tad pričala, mi smo kone žongler na, onaj, u cirkusu na traci koji ono, tu smo i samo čekamo kad ćemo padnemo. To nije održivo poslovanje i ono što sam videla da firma ako nastave na taj način da radi i sa tim načinom i te kupce i te vrste proizvoda mi nećemo imati dugoročan stabilan rast i razvoj, mislim, ono, i samo ćemo da sugasimo za koliko je vremena potrebno, mislim. Tako da je to nešto, tu nema kompromisa, to morate uraditi i to moraju svi biti svesni, da kultura jede strategiju za doručak, mislim. Da. Većina ono klasičnih preduzetnika ima problem sa delegiranjem i prepuštanjem nekih stvari svojim ljudima. Ti s jedne strane jesi ono i sama preduzetnica bila, pa si onda došla u firmu, imaš iskustvo opet rada i u nekim drugim sistemima. Jel postojala kod tebe tu negde ili ti je bilo lako prepustiti? Ja sam bila jako teška za delegiranje. Prvenstveno sam u marketingu to nuču u svojoj agenciji. Znači imala sam devojku koju sam povukla iz klupe faktički, s njom sam radila dosta i, i dugo mi je trebalo vremena da da krenem, da prepuštam to, da ona, danas je ona radi sa mnom, ja na marketing utrošim efektivno 20 sati na nivou godine. Mislim, što je nevjerovatno da imamo takve rezultate, ali sve je to zahvaljujući njoj i uopšte i timu ljudi koji sam pravila. Ja lično treba mi vremena da prvo verujem ljudima, mislim, ono, prosto je to bilo da nađete prave ljude, znači da verujete i onda, bila su u početku teže, ali onda kad sad u zadnjih godina već prepuštam, mislim, sad sam stvarno ono, masu stvari delegirala, ali je ključno da oni prosto, da ih učite da se i oni uključe i da kažu svoje mišljenje i da na svoj način odrade neke stvari. Najteže je shvatiti da to neću raditi onako kako ste vi zamislili, ali ću raditi neki svoj način koji je možda čak i bolji od mog, mislim. E to kad prezupčite, pa tad vam je ono, lakše. Ovde je bilo jako teško delegirati dok ljudi ne upoznaju ono, tehnologiju, jer ja sam prošla svaki delić ove firme i znam u dušu ono, gde se nalaze koje etikete u firmi. Mislim, a kamoli da li su pustili vodu ili nisu ili ne znam ja šta uradili. Mislim, ja kad vidim proizvod znam šta se desilo. Mislim, ono, mislim dešavaju se normalno problemi. I onda ja odmah znam, odmah im dam rešenje. I onda su oni čak u nekom trenutku i navikli da im ja dam rešenje. Onda su dolazili sve mene da pitaju, mislim, one. Onda kad shvatite da nemate vremena, i onda polako učite da na njih ono pustite. I to je ključno, mislim, to je rad na sebi, mislim, ono, to je i prosto morate da pustite ljude i da im verujete i da oni rade na svoj način, mislim, ono, a vi ste tu, ja i dan danas se uključim nekad, da li je to ono operativni sastanak ponekad ili kad imaju neki problem, neka prepiska dođe do mene, ja im dam savjet, mislim, ono, neke stvari možda ja bolje poznajem zato što sam prošla, da ne gube vreme, mislim, neke, ali dam im savjet, ali dalje ih pustim, evo, kontakt i vi sve radite, znači, neću ja, ali to je to, mislim, ono. Okay. Od 2015. na ovamo, kako se uloga tvog oca menjala u organizaciji? Da, pa menjala se. Pa bilo je u početku onako, mislim, radio se na način na koji je firma radila, mislim, ono. Ali vremenom je popuštao, znači, ono, malo ga i vreme onako umorio se, mislim, jer je on ipak pre toga 25 godina stvarao, mislim, čovjek se prosto umori, mislim, od svega. Drugo, shvatio da nastane ovo vreme nekog drugog menadžmenta i svega, tako da je polako se povlačio, mislim, ono, bilo je nešto na svoju stranu, tera ja neku odluku ukinem, onda on dođe pa vrati, mislim, tu je bilo malo stvari, imali smo par situacija koje smo posle raspravili, mislim, ili ćeš da me pustiš ili ne, onda rušiš i moje turiti sve ono što ja radim, mislim, prosto tu je, ali onda vremenom kako je video rezultati, lako je shvatio da je došlo na dobe, onda je popuštao, ali definitivno 2019. kad sam tad presekla, rekla sam, ono, mislim, mora da se menja kultura i ja moram da iznesem taj projekat. I onda se on faktički povukao se iz operativnih stvari. On je dalje strateški, mislim, niko od njega ne zna bolje, niti poljoprivredu, niti da pravi plastenike, niti ima više kontakata, niti ima saznanja na bilo koju temu da razgovaramo. Prosto i on je jedan i logičar, i inovator, i vizionar, i stvarno mi je da on da koristan savjet, mislim, ono, prosto.
Tako da se on sad stvarno povukao, no, ali tu smo, ono sad, konsultujemo se, mislim, uključen je i pogotovo što ja sad gde god idem po Srbiji i pričam sa nekim proizvođačima, dočekao me u kuću kao njegovu ćerku, mislim, ono, i stvarno im je drago što je neko to nastavio i stvarno im je veliko poštovanje prema njemu, mislim, mnogima je pomogao, mislim, ono, i uvek je radio posao srcem, što mislim da isto dosta bitno ovde, da volite posao i da budete spremni i da pomognete ljudima. Nije sve stvar posla, stvar je odnosa. Ljudi kupuju odnos, ne kupuju oni proizvod, mislim. I vole, mislim, ja volim da podelim svoje znanje i da pomognem ljudima, jer verujem da će si meni negde to dobro vratiti u nekom trenutku. Tako i on radio, mislim, ono, tako da mislim da je to jako bitno, ono, da. Iz perspektive sa tvog odnosa sa njim, spomenula si već dvoje dece i da. Ti imaš, kako su oni, recimo, prvo postojili, oni su još uvek mali, ali mali postojili su neka svest njihova da, eto, postoji neka porodična firma? Postojite, kao, mislim, prvo što sam ja i muža uvukla u firmu. Mislim, sve ovo što vidite, ovo je njegova zasluga. Prvenstveno, on je došao ta 2020. Ne sam sekla, da, 2020. on došao u firmu. Kad sam rekla, molim te, dođi ovde, treba mi neko čuva firmu. Kad je bila ta promjena kulture, on je rastao isto, on je SAP konsultant i rastao je sa klijentima kao konsultant. Rekla sam, ovdje ti dođe, čuje firmu, slaži tu komunikaciju, odnose, nastavi sve to, da ja mogu da izađem iz firme, jer ja dok sam u firmi, firma će da stoji, mislim. I tad sam ja izašla faktički iz firme i krenula na teren da razvijem, tako da je prvo se on uključio, u svoj posao je radio i to, i onda je kasnije nosio ove tati na njiva, mislim, tate, u stvari on je ove, ja sam rekla, ok, ja ću obezbedim zemlju i pare, dalje ti sa agronomom i sa celim timom vi sve to postavite. Oni su sve ovo izgradili i on je čovjek naučio poljoprivredu, da ne kažem da razvio informacionalne Android aplikacije za knjige polja i tako dalje. Mislim, oni su to sve stvarno uradili, ceo tim, oni agronomi, svi su napravili na najsavremeniji mogući način. Tako da, deci je to ono prirodno, mislim, i onda oni dolaze u firmu. Prvo su bili kao mali poljoprivrednici, pa koji idu sad svi iz vrtića, idu u maminu i tatinu firmu. To je prvo dedinu, pa sad maminu i tatinu firmu, a onda vide nas kako radimo, mislim, vide, dođu oni tu i pomognu, mislim, nekad ono, ne libe se da uđu i da čak i u hladnjaču da ono, lepe deklaracije ili nešto, mislim, prosto doživljavaju i sad je njihovo glavno da će oni da nastave taj posao. I onda imam debatu sa ćerkom i rekao, važi, ona će da vodi firme. Rekao, možda samo ako baš imala dobre ocene, mislim, ja ne primam, ono, ako nisi dobar đak, nema rada, ono. Ali su svesni, mislim, i prvo vide to u kući, a i drugo, stalno smo mi u vikendima, odemo na njivu, odemo ovde, mislim, tako da proučavamo to sve. Ono. Šta su neke stvari koje se ti i suprug trudite da kroz njihovo vaspitanje im usadite neke vrednosti? Pa to je danas jako teško pitanje. Pogotovo mene to onako najviše porazilo. Imali smo intervjue za posao. Bilo je, mislim, da kontrola kvaliteta, recimo, neka pozicija tehničar. Što je za neko ko završi poljoprivredni fakultet, da dođe. Naša firma je stvarno idealna za učenje tog dela posla. Sve odškoluju dve godine kod nas, pa možda rade šta hoće. Znači, mi imamo sve od njive, ono, do trpeze, proizvodnju, kvalitet, imamo svoju laboratoriju, najviše standard. Znači, neko ko želi stvarno da uči znanje, ovde bi trebao dođe za džabe, maltene, da radi, da ne pričam, da će dobiti platu i neke uslove. Ja sam tad imala intervjue sa nekim kandidatima po preporuci i komentare tih kandidata i stav prema poslu su mi potpuno prenerazili. Znači, u smislu zahteva da pomeramo radno vreme do ne znam kad će dobiju, ne znam, nekoje uslove kola i tako da. Mislim, neki da vam ne pričam onako nebuloze, gde su oni otišli svi napolje, ja okrenem mog muža. Ja sam tad prvi put zabrinula za svoju decu. Ja sam njega pitala, Bože, šta li će biti sa našom decom? Znači, ono, jer prosto vi kad gledate kroz marketing, imate ona teorija od ono silent generacije, baby boomers, pa X, Y, Z. Sad je kao navodno Z generacija za koje kaže su ono digitally native, ne ono Srbija native, nego digitally native. Ja mislim da imam već alfa i beta, mislim, to je moje mišljenje, da ova Z nema veze s onim mojim klijentima. Vi ne znate šta da ih naučite i ono,
što u stvari mi se stalno pitamo. Suštine da ih učite da se prilagođavaju i ove suštine da ih učite da uče, da se, prvenstveno se snađu. Mislim da je to, da se snađu u bilo kojoj situaciji. Ja moje dete da sad bacim u Delta City, ono će se snađe. Mislim, imali smo i tih situacija da ono se izgube pa se snađu. Da gledaju kako... Da se radi, da kako da ono, da naprave nešto, im dam nešto napravite, ajde da prodajemo, ajde, ovo, mislim, prosto učite ih nekim biznisu, ono, kao, da kažem, vrednostima ili poslovanjima. I morate ih učiti da uče. Ono što sam ja primetila kod novih generacija, oni imaju jednu veliku prednost, ono, a to je da mogu danas da pokupe bilo koje znanje od bilo dakle, znači samo da to žele. Ja sam mogu, recimo, zanima blockchain, odem na kurs neki, ono, virtum upišem gde god, zanima me, ne znam, sales skills, mogu da pogledam 300 filmova na tu temu, ono, tako da oni imaju taj izbor koji mi nismo imali, ono, i samo ono što želim jeste da ih naučim da se trude da pokupe ona znanja koje smatraju da im trebaju na pravi način. Mislim da je to možda danas najbolje. Jer mi smo s druge strane učili stvarno budalaštine. Mislim, koliko ima ovaca u Australiji. Mislim, i da mislimo nekih nebuloza. Ali ajde, mi smo učili, naučeni smo drugačije da pristupamo svemu, možda studiozni. Oni su površniji, brže im radi mozak, jer prosto zbog te količine informacije s kojim se rađaju. Ali moraju da nauče, eto, prosto ih naučite da razmišljaju na pravi način. Mislim da je to ključno, ono tako. Koliko je lako ili teško kad je supružnik sa tobom u porodičnom biznisu? Pa bude, mislim, mi se trudimo da ne pričamo kući o poslu. Mislim, razmenimo poneko, ali mislim, ja čak zakažem ono, meeting request, ajmo da imamo sastanak, ono, da pričamo o poslu neko vreme kad smo rasterećeni, ono, pred kraj radnog vremena i tako dalje. Pa, mislim, teško je zato što, mislim, teško je, znači, zato što smo oba iz poslovnog sveta i vrlo smo slični, ono. Različiti smo u nekim segmentima, ja sam više vizionar, inovator i to se, on je više za organizaciju, menadžment, tako da s te strane smo dobra spona, ali ono, prvo bitno smo na istom pravcu i mi kad organizujemo sastanke, tu smo zajedno, mislim, ono prosto, i mi vodimo tim ljudi, znači mi imamo te menadžment sastanke i u tom delu smo, ali se u suštini trudimo da nam ne živimo zajedno taj posao, mislim, jeste da utiče na kuću, ali se trudimo da što manje ono, o tome diskutujemo, osim ono što je konstruktivno, ono, tako da. A on sad ima, pored toga, i sad već ima i druge projekte, on je ovo postavio, on sad to prati i prati poslovanje firme, on je i strateški savjetnik i tu je na ključnim stvarima, uključuje se, ali s druge strane radi svoje poslove, što mislim da je dobro, mislim, ono. Kad pogledaš onako, spominjala si već negde tu odgovornost i pritisak koji postoji, jer i sama kompanija hrani, eto, 120 porodica, ta odgovornost ne bude baš tako laka i često se tu nagomila stresa i svačega nečega. Kako se nosiš sa tim? Pa teško, mislim, ono, ali to je sad samo kontrola i, mislim, to je jedna borba, mislim, to je moj muž rekao, pošto mi radi u toj consulting kući zajedno, mislim, što nismo viđali, mislim, ono, svakom u svoju kancelariju, jeste što kažeš, vi dok radite za drugoga, vi primate platu, ovo sad kad nemaš, ono, sad ti treba da daješ platu, to je u suštini nezgodno. Mislim, ova firma je uvek insistira na tome da zaposleni prime platu 5. u mesecu. Nama je to ono, otkad ja znam ono, za sebe i moj otac čak i kad nema, iz svog džepa će da izvadi za zaposlene. Tako da smo se uvek borili. Teško je, mislim, ono, ali prosto bilo je udarac i svega, ali ja premostim, mislim, ono, prosto finansijski. Uvek nađemo načina da to bude tog 5. i stvarno nikada dan nije kasnila plata. Ali je teško, mislim, to dođete u razne situacije, ali uvek nađete rešenje, mislim, ono. A ja, recimo, svoj stres najviše sad, ono, zadnjih 2 godine, baš bilo 2,5 godine teško, ja sam našla jednu fenomenalnu metodu šetanja. Ja odem po 15-20 km ispešačim dok ne izbacim to sve, taj stres iz sebe i onda nekako budete sutra normalni. Jer uvek dođe novi dan, to je ljudi, prosto, kad uđete u te negativne misli, onda vas one negde sputavaju. Morate nađete načina da
da to preokrenete, da ono prosto, da, da izbacite to iz sebe i da razmišljate pozitivno. Vratno ima hiljadu knjiga na to, ovi svi pričaju o tome, ali nekako to, mislim, shvatite da će to sve doći i proći. Ono, meni je stvarno bilo teško, ono, zadnjih 2,5 godine, ali nekako sam našla način i preživjeli smo, mislim. Ono, ta, iš ne preživjeli, još i napravili, da. Ono, stvarno uspešno. Kad gledaš taj proces profesionalizacije i svega ovoga što se dešavalo u zadnjih 7 godina u samoj kompaniji, da imaš sad priliku da se vratiš na početak tog procesa, šta bi bile možda neke stvari koje bi uradila drugačije, za koje misliš možda da bi ceo taj proces učinila bržim i efikasnijim? Pa pre bih menjala kulturu, znači tu bih pre ono menjala. Ovaj, i više bi insistirala da imam određene profile ljudi u firmi. Mm-hmm. Mislim da, da bi to bilo ono ključno, mislim. Mm-hmm. Jer tu sam imala najveću prepreku da, da taj deo stvorimo. Jer vi kad imate prave ljude, ovaj, onda vi možete da menjate. Ne možete sami, mislim, ono, mm-hmm. jako je teško. Mislim, morate imati tim ljudi. I mislim da je to ključno. Mislim da bih to možda bila malo upornija ono, u, mm-hmm. u tom delu, mislim, sad iz ove perspektive. Ono, ove. Ali to je splet svih okolnosti, to je vreme u kojem smo živjeli. Mislim, do tada, mislim, nije ni internet bio toliko u povoju. Mislim, drugačiji je model poslovanja bio, mislim. Mama svako vreme nosi svoje neko mm-hmm. poslovanje, mislim, svoje neki modeli prosto... Morate vidjeti šta je relevantno u tom trenutku, mislim, nije isto što sad imamo i što je bilo pre, što ja kažem, od srođen u dobu SDK, ja u e-bankingu, mislim, i to su dve suštinske razlike u našem poslovanju, mislim, ono. I nije on, mislim, on je prosto dostigao svoj vrhunac za to vreme, mislim, ono, ovo je sad drugo vreme, mislim, ja tek imam još da učim i da, da razvijem, mislim, ko zna, mislim, sad s ovim meta podacima, ko zna, mi ćemo vratno saditi salatu na Aljasci, mislim, ili što ćemo raditi, mislim, ko zna šta nosi budućnost, mene plaši budućnost, mislim, ono, u smislu šta će to stvarno biti. I pogotovo što je nenormalno što se promene dešavaju mnogo brzo. Neko se treba tektonske promene, se treba se dešavaju ono na 5, 10, 15 godina, sad na mjesec dana dešavaju promene, mislim, ono, a kamoli, mislim, jako je teško pratiti to. A nove generacije opet imaju tu sposobnost, ono, mislim, mi smo malo, ja i dan danas ono, Instagram imam zbog posla, mislim, ne zato što volim da pratim, prosto meni to umara, mislim, ono, ove, a oni prosto žive sa tim, mislim, ono, i njima su te tehnologije bliže, kao što je nama bliže računari nego što su našim roditeljima, mislim, tako da, ne znam što bi mi to rekao. Kad gledaš svoju preduzetničku karijeru nazad, bez obzira da li je to ovde u Icebergu ili u tvojoj ovaj, firmi, šta je najveća greška koju si napravila? Najveća greška? Pa sad razmišljam da ono šta je. Pa mislim, moja najveća greška je nestrpljenje. Mm-hmm. Znači, i to učim i dan danas. Ovaj, ono što, mislim... Pravit ćete greške u poslu, mislim, nekad se ogrešite možda u neke ljude ili u neke stvari, ali je, kad ste nestrpljivi, onda donosite brzoplete odluke i onda je to možda najveće. Sad nemam konkretno taj neki mm-hmm, primjer, ono, ali, da. Mislim, imala sam neka iskustva, ono, jednom sam, recimo, to mi je bilo jedini događaj od svih događaja, mislim, smo mi organizovali tad preko 100 događaja, ono, ja ne znam koliko smo stvarno imali i to mi je bila jedna važna lekcija, mislim, ono. Ovaj, gde sam ovaj, prihvatila da organizujem događaj za klijenta, iako nisam bila sigurna u taj događaj. Mm-hmm. Ovaj, i taj događaj se baš potrefio da bude dan kada, a pritom on nije hteo da na određen način reguliše taj događaj. Mislim, morali ste vi negdje da nešto malo izlobirate i tako dalje. Mislim, prosto nov ste klijent na tržištu, niko ne zna sad kao baš su svi zaluđeni, da, mislim, svi misle da su najbolji, ono, ali nisu baš svi zaluđeni da su oni najbolji. Ove, i taj dan sećam se kad se naša ta konferencija dešavala, onda se desilo ovaj, i druge neke konferencije i onda je tu bila slabija posvećenost, a s druge strane ja sam sama htjela da iznesem neke elemente, a prosto fizički nisam mogla i tu sam otprilike prošli događaj, okay, ali nije bio toliko uspešan koliko sam očekivala, koliko je trebao da bude. I tad sam ono, naučila da prvo ne prihvatam sve stvari. Kad verujem u dubinski da nešto, postoji neka sumnja da ne, onda možda ne ulazim u neku stvar kod ono već za to.
I druga stvar, ono što naučite jeste da ste grešaka učite. Mislim, ono, da svaka greška i treba da se desi, možda da bi se malo pametili ono, i možda malo drugačije pristupili. Ali nestrpljenje, mislim, da mi je najlošija osobina. Mislim, okay. S druge strane, znam da je sad onako, nije baš lako sebe procenjivati negde, ali šta smatraš da je nekad tvoja ključna osobina koja je bila jako značajna za uspeh koji je postignut? Pa ja mislim da je ta, pa ne mi kažu osobina, energija je moja nešto što vodi, ono, i vizije, mislim, ono, prosto taj neki, to verova, čvrsta vera, ono, i ja umem da prosto pronađem dobro u ljudima i umem da ih podignem, mislim, da je to nešto što je, ono, da ih motivišem nekako, ono, da nekako da prenesem tu svoju energiju na njih i mislim da je to možda najbitnije, mislim, jer ljudi vole, kad svi volimo se osjećamo dobro, mislim, oni kad vi stvarno nešto najbolje izvučete iz njih i svi vole da idu ka nekom cilju, mislim. Bilo je trenutaka kad je stvarno, znate da će biti teško, ono, i sad, i kad vi zaposlenima objasnite, kažete, slušajte, naredna tri meseca će biti teško, bit će ovako, možda će doći do tih i tih promjena, ono. Ali mi moramo da izdržimo tri mjeseca i posle toga će nam biti bolje. Onda oni veruju i onda su spremni da prihvate i neke lošije stvari. Ono, ako vi ignorišete, oni vide da se tu nešto dešava i onda krenu još da pričaju, onda to još prostane još gore, onda tu nastanu problemi. Ono. Tako da, to je i možda otvorenost. Mislim, ja nisam neko ko će da uvija, da laže, da ne znam, ono, prosto i treba i teške stvari da prenesete. Mislim, ne možete vi se da ujete u bajke. Meni se čak u poslu dešavalo, u prošlom životu, a i u ovom životu, da ovaj, nekad neke loše stvari koje se dese sa klijentom, još više učvrste odnos sa klijentom, zato što način na koji vi pristupite rešavanju određenog problema i ta vaša otvorenost i ruka spasa koju mu pružite, vam prosto on to prepozna. Ono, i posle toga još bolje ćete razviti saradnju. A ključno je poverenje, mislim. I to je nešto što možda, ono, da li je to sa zaposlenima, da li je to sa saradnicima, sa raznim, sa kupcima, dobavljačima, sa svima, to je to, mislim. Spominjala si mnogo puta kroz razgovor viziju, koja ti je jako važna kao neka tačka za koju moraš onako da se zakačiš. Da. U ovom trenutku vizija tvoja kompanije za nekih narednih 5 do 10 godina, kako izgleda? Moja vizija jeste da mi, prvenstveno, a i Srbija postane jedan ozbiljni izvoznik poljoprivrednih proizvoda. Znači, to je apsolutno, ovaj, to je vizija nad vizijama, ono, i projekat nad projektima. Zato što kroz naš izvoz mi smo prvo videli potrebe koje imaju drugi kupci. Jer vi kad prodate rukolu, taj će da vam traži i papriku i šargarepu ili šta god. Mislim, znači, ono, shvatite da tu ima ozbiljnog potencijala. Ove, to je s jedne strane, ove, s druge strane, kad odete na teren i vidite proizvođače poljoprivredne koji se danas muče, od kojih se očekuje da budu i proizvođači i trgovci, što je nemoguće. Mislim, on spava pored bunara, vi očekujete njega da sad ide u neki trgovinski lanac, da obuče odelo i da prodaje svoje proizvode. To prosto nije realno. Uz to još treba da on ima neki standard, ono, neku set dokumentacije koju će da popuni, mislim, što sa on se potpisao jedan put na venčanju, što je rekao moj otac, nauči tada se potpiše. Ove, tako da, šalim se, mislim, imate, naravno, stvarno vrhunskih proizvođača, ali prosto ovaj, treba to negde uvezati. Ideja nam je da pokrenemo srpsku poljoprivredu, da okupimo sve ono, proizvođače, ovaj, da ih okrenemo prvenstveno ka povrtarstvu, zato što je povrtarstvo nam daje fleksibilnost i možete lako da se menjate kulture, ovaj, da im pomognemo u smislu znanja, mašina, tehnologije, uzgoja i svega, pakovanja i svega, znači da ih okupimo, da im pomognemo, pružimo podršku i da onda zajedno da otkupljamo te proizvode i da plasiramo dalje. Da mi budemo ti koji će da brinu o njihovom otkupu i o njihovom plasmanu, da se oni bave ono u čemu su najbolji poljoprivredi, a da se mi bavimo ono u čemu smo jako dobri, jeste, to je ta prodaja i razvoj tržišta, mislim. I to je nešto što mislimo da prosto animiramo kroz razne ono, strane, razne organizacije s kojima sarađujemo. Imamo podršku svih od poljoprivrednog fakulteta, raznih profesora, svih, znači, prosto hoćemo da uključimo. S druge strane,
Ja sam pričala u Dubaju i sa nekim investitorima. Postoji, mislim, pare se mogu naći, znači nije problem ni sredstava, ono, samo je problem da se to na pametan način osmisli projekat i da se, da se okupi i da se onda organizovano krene u jednu organizovanu proizvodnju i organizovan izvoz proizvoda, jer Srbija ima neiskorišćene potencijale zemlje. Znači, mi trebamo napravimo 20.000 samoodrživih domaćinstva. Ono što je nekada bilo pre koliko, 40-50 godina, mi treba taj deo da vratimo. Ono. I isto smo pričali u Dubaju, mi imamo ideju da uvozimo radnike. Mi već dogovaramo za našu kompaniju ovaj uvoz radnika. Radne snage više nema, naša radna snaga je otišla u Evropu. I hoćemo da prvo za nas uvezemo, a onda bismo pravili uvoz i za ostale kojima treba. Prosto bi napravili i taj deo da im pomognem i oko radne snage, jer to je isto veliki problem. Ono, da. Kad smo najavljivali ovaj razgovor, rekao sam već da si dobila jednu zaista onako prestižnu nagradu pre nedavno. Dakle, i ta nagrada sa sobom nosi učešće u Monte Carlu na svetskom takmičenju. Prvo, jesu se slegli malo utisci od ove nagrade? Pa, iskreno nisam imala vremena da se slegnu utisci, jer sutradan sam već krenula da razvijem neke stvari. Mislim, prosto, mislim, vi već imate tekući posao, tako da ono, polako se sležu i tek sad kad vam drugi čestituju, onda vi kao shvatite u stvari da je to stvarno jedan priznanje za jedan trud i rad koji smo uložili prvenstveno i ja, ali i svi zaposleni. Kompaniji, mislim, ono, svi, i plus i moj otac i moj suprug i moja deca su učestvovali u tome, mislim, kroz porodicu i zalaganje. Tako da, to je stvarno jedno veliko priznanje, ono, mislim, veliki uspeh, kruna nečega i iskreno se nadamo, što ja kažem, da će nam, prvo nam daje jednu, da kažem, ono, dodatnu potvrdu, koja mislim da će nam otvoriti vrata za neke druge projekte koje prosto treba da ostavimo ovom društvu. Kad sam razgovarao s Darkom Budevčom, koji je inače i predsednik žirija, i on mi je rekao kroz razgovor koji smo vodili u intervju, to ima i zabeleženo, da kad je se vratio iz Monte Carla, sve njegove onako neke projekcije, planove i vizije su dobile po još jednu nulu. Da. Jer je video šta sve može. Da li vidiš možda, u stvari to je najbolje da mi preneseš, ali kad se budeš vratila, da li će tvoje vizije dobiti možda još jednu nulu od svega toga što planiraš da uradite? Pa sigurno, mislim, kad vi, mislim, to je isto neka vrsta mentorstva. U stvari vi posmatrate tamo neke firme i delite neke njihove iskustva, mislim. Te sve firme su rasle na nekim drugim podnebljima i u nekim drugim... Vi učite od njih, mislim, ona, oni su opet drugačijim prostorima rastu, drugačijim ekonomijama, drugačiji izazov, vjerojatno će se roditi još neka ono ideja, mislim. Tako da verujem da će se desiti nešto dobro iz cele te priče i da ću pokupiti neka iskustva, mislim. To je skup 60 preduzetnika iz celog sveta, mislim, ono, svi su oni prošli neku selekciju da dođu do te pozicije i sigurno da onda učite ono, od ljudi koji su ono, isto koji vi i uspešni, imaju svoj neki trud i rad koji ih je doveo tu, a opet je neko drugačije iskustvo u odnosu, ne vrem baš da imaju dve ovakve firme na celom svetu. jedan deo razgovora da posvetimo ljudima koji nas gledaju, koji su možda na početcima ili razmišljaju možda o ulasku u preduzetničke vode, šta bi bili tvoji neki saveti njima? Da to sve radi sa najmanje para. Znači, to je na jedan, ono, lepo imati sve skockano, sređeno i kancelariju i ne znam sad šta god čime se bavili. Morate učiti da radite stvari sa manje para. Mislim, to je ključno jer to je danas pogotovo bitno, mislim, a ništa nije nemoguće, verujte mi, ono, ove sve, samo treba uvijek da imate alternative i da razmišljate, jer
prvenstveno je bitno da kad gledaju tu investiciju da nije sve u tome, znači ono, i da je mnogo bitnije ono što smo malo pripričali, iskustvo i prodaja, znači ono, posao se uči na terenu, ono. Ja sam to naučila davno kad sam radila marketing baš u Comtrade-u, tada to, bila smo u jednoj članici ovaj, Comtrade-a i moj taj direktor generalni dolazi tamo i gleda mene, ja tu kancelariju. Šta ćeš ti ovdje? Rekao, pa radim posao. Pa ne radi se tu posao, nego se radi na terenu. Ovi, ja sad kao klinka, nemam pojma šta mi je ovaj priča, koja ja to kao nešto proučavam, gledam ovo ono u suštini. E onda kad sam izašla na teren i počela prodajem te mašine, ja sam tada radila najbolji marketing, ono, zato što sam znala da gađam kupce u glave. Vi kad ste s tim kupcem i znate kako on razmišlja, onda vi znate koja strategija i koja taktika može, kako vi da dođete do njega, da on čuje tu vašu poruku i koje metode da koristite da bi on sutra kupio taj proizvod. Tako da se stvari dešavaju na terenu i ja ono što tvrdim jeste da svaki predmet treba mnogo da se kreće, mislim, prosto i da priča s ljudima, jer ja verujem da energija priziva energiju. Ja čim izađem napolje, to je 30% bolje. Zato što dobijem onda neke ideje i onda razmenite neka iskustva, ono, mislim. Jer preduzetnici obično imaju svoju viziju i to treba da izgleda tako, ono. A verujte mi, kad prošlite vidike, ta vaša vizija će dobiti x0, ove što ste rekli, i promenit će svoj neki tok i svoj pravac. Tako da, ono, sa što manje sredstva i da se otvore da čuju druge ideje i da se kreću, mislim, eto, i da nađu načina kako da plasiraju taj svoj proizvod. Jer džaba vama da imate super firmu kad nemate prodaju, mislim, ono da. Ili nemate prodaju za ozbiljnu maržu, mislim. I to je isto bitno. To je nešto što se održava. Ako vi radite na granici, ono, i morate vidjeti koji je biznis, mislim. Nisu svi biznisi održivi, mislim. To se uči u marketingu, ne samo u, mislim, i prodaje vam je ono. Sad ja mogu da ulažem u, ne znam, u lupam, ne znam, proizvodnju bankomata, ko zna da će oni sutra će svi plaćati virtualno, mislim, sve, mislim, džaba meni da ulažem u to pare kad će to možda da nestane, mislim, karikiram sad, ali u suštini morate vidjeti koji biznis udrži, mislim, ono, na duže stase i da učite da budete fleksibilni. Da, i još jedna bitna stvar jeste plan B. To sam ja naučila školu, ovo je mene Vesi s Comtrade učio, uvijek moraš imati plan B. Znači, ono, ja sve što radim, uvek imam u pozadini šta bi još moglo, šta ako se to ne desi. To sam stvarno naučila veliku lekciju, a često mi se desi da baš to ne ispadne tako. Ok, Jelena, pitanje sa kojim završimo sve naše razgovore je sljedeće. Da imaš priliku sad da se vratiš sa svim tim što znaš danas, u neki period svog života, bilo da je to početak tvog preduzetničkog puta, samostalnog ili povratka u porodičnu firmu, da budeš mentorka sebi na kratko. Šta je to što bi rekla toj Jeleni? Toj Jeleni? Nemoj sve sama. To mi je bilo, to sam naučila. Pa učila bi da prosvestveno ono da vreme, da što više učim od drugih, malo brže da učim. I da, ono, da učim to strpljenje. Znači, to je nešto što mi je ono stvar i ne znam, mi se sve sam već manje više ono ispričala. Mm-hmm. Šta je kroz savete drugim. Jel bi poslušala ta tadašnja Jelena te savete? A? Da li bi poslušala ili bi rekla, ma ti ćeš mi kažeš? Verovatno da ne bi. Ono, to verovatno svako od nas. Ono, mislim, ako će vam, stvari, zavisi u stvari kako bi ona Jelena njoj to prenela. Mislim, to je, mislim, da je ključno. To sam sad baš imala situaciju s jednom devojkom koja je isto jako uspešna. I ja joj sad nagovaram da pročita neku knjigu. I sad, ja mogu sam kažem, ta knjiga ti je dobra, ono. Međutim, ja sam toliko žudala. I onda sam ispričala kako je meni ta knjiga bila pomogla u poslu. I onda ona uzela odmah da sluša knjigu i onda rekao, ova knjiga je čudo, mislim. Tako da, u suštini, način na koji vi prezentujete toj osobi stvari, mislim, moram da imam dobrog mentora koji bi na pravi način meni možda promenio, ono, tako da, možda je to ključno, ono, da onda bi ta Jelena poslušala. Inače, ovako bi bila prodoglava i terala svoje. Okej, Jelena, hvala ti puno najprije na odvojenom vremenu. Da. Čestitke još jednom i tebi, i da. Porodici, i svim ljudima koji su deo vaše organizacije, na svemu što ste uradili za
pa celokupno 32 godine, ovaj deo negde koji je došao u zadnjih 7, odakle si tu, odakle si ti krenula, je možda negde eto šlag na tortu na taj neki period života organizacije. Želim vam da nastavite zaista sjajnim ovim nekim tempom kako ste krenuli. Želim ti puno uspeha i u Monte Carlu. Hvala. Pa eto da se vidimo onda, da mi preneseš utiske, da vidimo jel došla još neka nula na tu trenutnu viziju koju imaš. Hoću, preneću vam stvarno iskustva, ono, jer treba deliti iskustva i treba videti gde ide ovaj svet. Apsolutno. Hvala ti još hvala jednom. Hvala i vama, da. I hvala i vama što ste bili sa nama. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno.